Certo, muito certo. Ah, bel full, ajde, on to musí brať Filiš. To tie mnoho, brat, ty máte 5 špare pri sezóna, ale... Áno. Ostaje pár u banku. Ajde, brat, ajmo. Tak! No, musí spať, brat. Nič, to je gotová emisia, ajde, ide. Završujem sa. Kde ćeš je, brat? Haló? Kde ćeš mi, haló? Haló, brat! Šta je, jebote, glupý Filiš opäť doma? Šta sa dešava, jebote? Ne znam jebote, kurva. Šta je ovo? Šta je ovo je? Gledaj! A jebote! A ujebem ti život, da ti jebem život, dobro? Kako je moguće ono? Kako je moguće? Da li je moguće? Ljudi, kakav danak neiskustvo. Baš vam, toliko, brate. Ništa, idemo biciklamo do aerodroma, kupujemo novi, brate. Ako se ne završi, mašnemo skill. E, gotovo, ništa, batali. Gotovo, bogom. Eto, papiću, šta se desio, kad čekamo tebe. Samana. Ajde, teško. Kakve gluposti, jel te.